Po amandmanu ćemo, da. Prethodnom govorniku da kažem, niko ovde nije rekao da su Austrija i Nemačka neuspešne, ali nemojte ni vi prodavati građanima priču da su oni uspešni upravo zato što imaju dualno obrazovanje. Jer će ispasti da verujete da će nas dualno obrazovanje učiniti uspešnim, a neće. Što se tiče podataka o nezaposlenosti, evo, ovo je kako se do tih podataka došlo. Ovo je grafikon koji demonstrira pad broja stanovništva u Srbiji stabilno 30 do 40.000 građana godišnje, naročito od 2012. na ovamo, u ovo takozvano vaše Periklovo doba. Dakle, kada budete podatke o nezaposlenosti korigovali za one koji su otišli, za one koji su skinuti sa evidencije jer su jedan dan zakasnili da se prijave, za one koji rade na jedan sat pa se više ne vode kao nezaposleni i tako dalje, onda možemo pričati o tačnosti tih procenata. U suprotnom smatraćemo da vam je evidencija o nezaposlenosti tačna taman koliko i birački spisak koji je preuveličan za 800 do 900.000 duša. To je što se tiče podataka i cifara. Dakle, imamo odliv po duplo većoj stopi u poslednjih nekoliko godina, odliv stanovništva. Što se tiče osiguranja, osiguranje nije regulisano zakonom o dualnom obrazovanju, ono je regulisano zakonom o bezbednosti i zdravlju na radu. Tamo je regulisano da se moraju radnici osigurati od povreda zadobijenih na radu i posledica, dakle, trajnog invaliditeta. Da smo vam predložili izmenu i dopunu tog zakona i fiksirali minimalne sume na koje se radnici moraju osigurati, rekli biste kako teramo investitore, te koje vi u vaše Periklovo doba dovlačite ovamo, jel? Rekli biste nakačit ćete troškove investitorima da osiguravaju radnike. Vama su radnici trošak. Ceo ovaj zakon napisan je, kako kaže, po meri poslodavaca. Interes poslodavaca se u obrazloženju najviše i najčešće spominje. Rekao sam u plenumu, ponoviću i sada, to je kao kada sistem parkiranja u gradu Beogradu regulišete za potrebe punjanja gradskog budžeta, a ne da građanima rešite problem parkiranja. Tako pravite i ovaj zakon o dualnom obrazovanju. Inače, niko ovde ne pravi veštačke podele na elitu i na manje elitu. Te podele su prirodna posledica prava izbora. Neko se odluči da ne studira, da ode u srednju stručnu školu. Svi ovi problemi koje sam izneo u svom prethodnom izlaganju postoje i kada učenici idu na praksu. Ne moraju biti učenici koji uče uz rad na dualnom obrazovanju, mogu se povrediti u fabrici dok su na praksi. To nema veze sa zakonom o dualnom obrazovanju. Dakle, imate neregulisano tržište rada, imate urušene institucije, nemate pravnu državu i u takvom jednom sistemu mi se usuđujemo da decu, ajde neću upotrebiti isti izraz, da decu izložimo rizicima tržišta rada u Srbiji. Hvala.